Izgubili smo čitavu jednu radnu nedjelju i zaista je problem nadoknaditi, to je veliki broj časova. Morali smo da vodimo računa naravno i pre svega o deci. Najlakše rešenje su radne subote, međutim subotom, a i nedeljom, odnosno svake subote i nedelje se održavaju takmičenja na školskom nivou, opštinskom, okružnom. Sve škole imaju brojne takmičare iz svih tih oblasti i morali smo nekako da uskladimo te radne subote. Dogovorili smo se da tih pet radnih dana nadoknadimo na taj način što ćemo već sredinom marta imati jednu radnu subotu, dve će biti u maju, kada ta takmičenja na nižem, na opštinskom, okružnom nivou prođu, sredinom maja da budu dve subote, a dva dana bi se nadoknadila prilagođavanjem plana, odnosno sažimanjem gradiva tokom drugog polugodišta, jer kažem, zaista bi bilo veliko opterećenje da deca pet subota idu u školu, pri čemu, ponavljam, tada su takmičenja, pri čemu se osmaci polako spremaju za završni ispit i za probni onaj završni, maturanti svih škola se spremaju za svoje prijemne ispite, sagledali smo sve aspekte i čini mi se da smo doneli nekako, čini mi se, najbolje moguće rešenje za sve. Da li to važi i za osnovne i za srednje škole? Dakle, sve škole u Pirotu će tako nadoknaditi nastavu? Srednje škole, da. Razlikuje se školski kalendar osnovnih i srednjih škola, s obzirom na to da su, recimo, oni u novembru imali neki dan više, odnosno raspusto na jesenji, mi nismo, tako da nama, recimo, ne fali petak, ali otprilike ćemo svi na isti način nadoknaditi. I na kraju, da li vi sada čekate potvrdu ministarstva da vam odobravaju ovakav plan koji ste napravili ili ste već dobili potvrdu? Mi smo upravo poslali plan, odnosno predlog plana nadoknade. Naravno da mora to da se unese i u školski program, odnosno da se aneks školskog programa usvoji na školskom odboru i naravno na savetu roditelja.